Ovako, dakle, čuli ste našeg selektora, a mi sada nastavljamo dalje. Vlasnik Facebooka i Instagrama, kompanija Meta, dozvolila je da se na tim društvenim mrežama objavljuju pozivi na ubistva Vladimira Putina i Aleksandra Lukašenka. Piše u internim mailovima te kompanije u koje su uvid imali novinari agencije Reuters. Odluka je, navode, privremena i ograničena, a korisnicima jedino nije dozvoljeno da objave kako bi i gde to učinili. Šta ova odluka govori o svetu u kojem živimo? Postoje li crvene linije koje se ni u ratu ne prelaze? To pitam Ljubinku Milinčić, urednicu Sputnika u Srbiji, i Milana Antonijevića, pravnika i aktivista za ljudska prava. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što govorite za naš program. Evo, gospodine Antonijević, najprije vas da pitam, šta mislite o ovoj odluci Facebooka? Pa ja za početak mogu da verujem Reutersu da je takav mail postojao. Sa druge strane, ovo je očigledno jedno ograničeno trajanje jedne slobode koja će biti data. Naravno, na bilo kakvo pozivanje na ubistvo nije nešto što treba promovisati. Ali treba li dozvoliti? Ali u trenutku, ne zaboravite da je jako mnogo Ukrajinaca u ovom trenutku na Facebooku. To su ljudi kojima je rat na pragu. Ovo se ne odnosi na nas, da li će neko u Srbiji napisati tako nešto, već na one koji žive u ratnoj atmosferi i koji sigurno ne mogu da imaju bilo kakve dobre reči za ono što Putin u ovom trenutku radi. Ali, kažem, ukoliko to bilo šta što je ozbiljno, znači ako najavljujete način na koji će biti to učinjeno, onda će Facebook to skinuti. Ja sad ne mogu stvarno ni da govorim o tome koje će biti dalje mere, ali u trenucima rata koji se vodi, znači napada Rusije na Ukrajinu, mislim da je to jedan od ventila ljudima koji žive u Ukrajini, da na taj način komuniciraju, da pokušaju nekako iz svoje mračne sadašnjosti da izađu, pa možda čak i prelazeći tu granicu koja je dozvoljena u nekim mirnodopskim vremenima. Ovde govorimo i o stvarima koje se dešavaju u Mariupolju, koje su i u nekim drugim gradovima. Videli ste juče koliko je ljudi na ulicama, mrtvih koje još niko nije ni pokupio. To su sve stvari sa kojima teško možete da nekako polemišete i eto, ajde da pustimo i druge. Izvolite, nemam pitanja, samo reakcija. Moram prvo malo doći u sebi. Slobodno. Nisam očekivala ovakav odgovor. Stvarno, pozivanje na ubijanje bilo koga, da li se taj čovek zove kako god i da živi bilo gde, to opravdanje da način ubijanja nije dozvoljen, nije dozvoljeno objasniti kako ubiti čoveka, to mislim pa ne treba ni objašnjavati, znamo mi kako se ljudi ubijaju, to uopšte nije potrebno. Mislim da je Meta uradila nešto što je presedan i što je otvorilo put još većim zločinima u svetu. Mi smo, na neki način se osjećam prevarenom kao čovek koji koristi Facebook, koji koristi mnogo manje društvene mreže nego neki drugi ljudi, ali sve jedno, imam Facebook i više gledam nego što pišem. Ali na neki način sam pustila zločinca u kuću. Ceo svet je dozvolio da im uđe u kuću neko koji mi je izgledao jako dobar, čak i prijatelj. Recimo, omogućio mi je da, eto, malo pre smo nešto pričali o Australiji, da moju rođaku u Australiji vidim, pa da kao pijemo zajedno kafu, pa da znam da, eto, sad sam ustala, sad sam išla, sad sam skuvala ručak i da se vidimo. Australija su više daleko da bismo se mi stalno videli. Dakle, imali smo neke pozitivne strane tog tehnološkog napretka i odjednom smo videli kako sve može da postane oružje u nečijim rukama. Pri tome odlučuje jedan čovek s kim se on konsultuje, to je njegova stvar, ali on je na neki način privatni vlasnik nečega, što svi koristimo. On nije nas pitao da glasamo da li on ima pravo da poziva na ubistvo. To Meta, mislim da mu je pravo ime, jer to su metastaze jednog kancera koji je obuhvatio ceo svet. I ja sam potpuno u šoku da neko ko se bavi ljudskim pravima može da to na neki način odobri. To za ograđivanje, pa eto, oni da ventil ljudima da ubiju čoveka. Mislim da su to strašne stvari. Pričamo o virtualnom svetu, vi znate. Ako možete samo da me pustite da završi. Pomenuli ste nekoliko reči koje su onako zanimljive, naravno. Ove kasnije. Pomenuli ste nekoliko reči koje su vrlo zanimljive. Nije stvarno ni za smenje. Mislim da to treba bude poruka. To su sve cerekanje u vašem rečniku. Pa jeste, da. Pomenut ćemo i to. Ali pomenuli ste ovde oružje, govorili ste o virtualnom svetu, pomenuli ste jednog čoveka koji o svemu odlučuje. Mene to uopšte ne podseća nikako ni na Facebook, ni na bilo šta drugo, već na ono što se dešava u Ukrajini.
Vaši gledalci to moraju da znaju kako izgleda napad, koliko ljudi gine, da su to trupe na terenu. To nema veze sa ovim o čemu mi pričamo. Ima i tekako mnogo veze. Nikakve veze nema. Znači, i tekako mnogo veze. Mislim da je to realnost je mnogo značajnija od virtualnog sveta. U virtualnom svetu vi imate fake news. Mi pričamo o virtualnom svetu. Bavite se time, stavljate fotografije Zelenskog sa nekom naciji zastavom, sa nekim kukastim krstom. Pa nisam ja to slikala. Znači, to je sve propaganda koju radi jedna strana. I to je sve Facebook i ljudi samo moraju da se obrazuju i da znaju šta je Facebook. Znači, to je jedna mreža na kojoj vi svašta možete postavljati, gde možete postavljati lažne slike Zelenskog sa nekim dresom fudbalskog tima koji je neko zanimljiv promenio u kukasti krst. Znači, to je fotografija koju verovatno 50% vaših gledalaca misli da je autentična. Nema veze. Znači, to su sve stvari koje se dešavaju paralelno i koje stvarno ne mogu se uporediti sa bilo kojim životom koji je izgubljen u ovom trenutku. Pritom se ne poziva na ne znam, ubistvo Rusa i ne znam čega, već na ubistvo nekoga ko, znači ja nikako tako nešto ne mogu da odobrim, niti bih ikada u životu napisao, znate, pratite me na Facebooku, ali mogu da razumem ljude kojima je neko stradao, koji odu i napišu to na Facebooku. Kao što sam razumeo one ljude koji su 2014. tokom poplava, znači dečko kome kuća bila poplavljena, on je na Facebooku nešto stavio, ne znam, ima više od 300 ljudi, zarez, nažalost, njemu je tužilaštvo došlo u stan i, znači, dečka su uhapsili zbog toga što je pisao nešto na Facebooku u ovoj zemlji u kojoj mi živimo. Znači, to su sve stvari koje bih ja ipak mnogo više vraćao ovde, da mi govorimo o tom ratu, o užasu rata, o invaziji, prelasku granice. Dajte sada, ljubiti, da vam govorim. Ali to je najznačajnije. I mislim da je dobro što vaši gledalci polako dobijaju balans između jedne priče i realnosti. Naši gledalci uvek imaju balans. Izvodite ove sada. Ali ja zaista, možemo mi da pričamo i o tome o čemu ste vi pričali, ali ja sam razumela pitanje da se odnosi na Facebook. Da se odnosi na mogućnost da neko koga gledaju milioni, pa mogu da kažem milijarde ljudi, poziva nekoga na ubistvo. Ja ne znam koji je sud osudio ruskog predsjednika na smrt, pa da vi onda s punim pravom kažete da njega treba ubiti. Dok se to ne desi, nijedan Zuckerberg, Cukenberg ili kako se već zove, to ne sme da uradi. I niko, nikad, ni u našoj zemlji, ni u nekoj drugoj, nema pravo da poziva na ubistvo. I sve zemlje sankcionišu pozive na ubistvo. Zato postoji zakon, zato postoji pravo, ponašanja. Sprovedite ga u Ukrajini. Sprovedite taj zakon u Ukrajini. Pa nije moja stvar da ga sprovedem. Ovde me pitam, pustite Ukrajinu, ovde se ne priča o Ukrajini. Pa u Srbiji to niko neće ni postaviti, po Bogu, mislim. Kako niko neće postaviti? Pa nije bitno da li će postaviti. Bitno je da li vi dozvoljava. Ovde ljudi imaju obzira i uopšte. Prvo, molim vas, prestanite me prekidati. Vi ste jedan pristojan čovek, ostavite taj utisak i dalje. Dakle, niko, ovde se pitamo o tome da li sme neko da poziva na ubistvo. Tačka. Sutra će pozivati na ubistvo Ljubinke Milinčić ili vas, ili nekog trećeg. U bistvu mene pozivaju već odavno, pa se nikad niste buni. Pa, je vam prija? Te stoga, znači, ništa. Mislim, to postoje tužilaštvo. Ali sigurna sam, evo, da bih ja lično uvek to osudila i sigurna sam da se i tužilaštvo time treba se bavi. Da li je to nešto što je ozbiljno ili ne? Ako neko sedi u Norveškoj, znači, sedi tamo i govori da će mene ubiti, mene to ne zanima. To se prijavi norveškim vlastima, on se tamo hapsi. Taj čovjek ne može, kad dolazi u zemlju... Mogu da se prave ovakvi presedani. I zašto je jedna kompanija odlučila da dozvoli da se poziva, da se bilo ko ubije, likvidira? Znači, jako je nepristojno govoriti o ubistvima koje se zaista dešavaju, znači o mladim momcima koji su obučeni kao ja, koji imaju 18-19 godina, koji iz Rusije idu da ratuju Ukrajinu, o Ukrajincima koji su takođe u ratu i da mi sada govorimo o nekom paralelnom svetu. Znači, to stvarno nemojte porediti poziv na ubistvo i bilo kakvo. Pa upravo jeste. Pa ne, nisam uopšte. Kako sam ja to uradila? Posle se bunite kad kažem se cerekat. Prvo, nepristojno da kažete nekoj dami da se cereka. I nikome ne možete da kažete da se cereka. Ali ja sam se nasmejala, naravno, tome što vi ne dozvoljavate Mariji da vodi svoju emisiju i da postavi pitanje. Sad će svo moje vreme biti vaše. Nema, meni ne treba vaše vreme. Ne. Ajmo stvarno da razgovaramo ozbiljno i civilizovano. Nema potrebe za tim. Evo ja, ako je bilo kome to značajno, apsolutno osuđujem ubijanje bilo koga, pozivanje na ubistvo bilo koga. Za mene je potpuno nebitno da li se on zove Vladimir Putin, da li se on zove
Ja agresiju svake vrste osuđujem. Svakom. Onda se slažem. Znači i agresiju koju je NATO izvršio prema Srbiji i agresiju Rusije, tako je, na Ukrajinu. Znači sve. Apsolutno. Slažemo se potpuno. Ali se vi ne slažete da ne treba da bude dozvoljeno da se poziva na ubistvo bilo koga. Zar ne? Mi živimo u 21. veku, ovo nije divlji zapad. To je odluka jedne private kompanije koja je verovatno suočena sa ogromnim brojem ljudi iz Ukrajine koje tako nešto pišu na Facebooku. Šta vi da radite u tom trenutku? Pa da svi krenemo tako da pišemo. Pa i to je negde... Da pozivamo na ubistvo ne znam koga drugog. Pa i Zelenskog isto pozivaju na ubistvo njega, isto po ceo dan. Nije to dozvoljeno. To se odmah briše. Se vodi neki postupak u Rusiji protiv toga? Ne, to se odmah briše. Pričamo stvarno o mnogo ozbiljnim stvarima od nekog posta koji je neko negde u svojoj anonimnosti postavio. Nije, to je politika jedne veoma uticajne i moćne kompanije. Koja se sa time suočava? Ok, privatna kompanija koja je tako nešto očigledno suočena sa ogromnim brojem ljudi koji na takav način izražavaju svoj revolt zbog napada Rusije na Ukrajinu. I to je, mislim, ne znam sada kako, ne znam sa čime da poredim. Evo ja da poredim. Ajde, evo ja. Dobro, ajde. Mislim, ne znam sada. Ja zaista... Da ovde dođe neko i da pozove na ubistvo bilo koga. Šta biste vi meni rekli? Taj čovjek ima ime i prezime i protiv njega se vodi postupak. Znači, mi govorimo o društvenoj mreži na kojoj svako može postavi anoniman i ne. Sad zamislite kako bi izgledalo da se tužilaštvo bavi svim tim hiljadama ljudi i da proverava da li su oni zaista, da li postoje. Ma ne, ali politika Facebooka je da to nije dozvoljeno, ali sad kažu to nije dozvoljeno, govor mržnje nije dozvoljen, pozive na ubistvo nisu dozvoljeni, ali ako pozovete na ubistvo Vladimira Putina, e, to je dozvoljeno. Znači, to je, jako su oni lepo to objasnili, mislim, onda vodite postupak. A zašto onda nije dozvoljeno mnogim drugim ljudima da objavljaju neke druge stvari, neke druge pozive na ubistvo, pozive na, ne znam, rušenje, ne znam čega? Facebook vrlo pažljivo gasi sve sajtove koji imaju nešto što ne odgovara pravilima. Oni imaju objavljena pravila kako se ponašati. Sve što ne spada u tu grupu, oni gase. Vi zastupate, čisto da se vratimo, vi zastupate trenutno zemlju u kojoj... Ja ne zastupam nijednu zemlju. Prostite, molim, zastupam samo sebe. Ruski ste, mediji ste u vlasništu ruske vlade. Opet ste me prekinuli. U kojoj... Čisto bih govorio neke činjenice. Ne možete da me prekidate, posle recite to što hoćete. U toj zemlji u ovom trenutku... Možete vi da zaustavite ovog čoveka? Teško. Istina se jako teško zaustavlja i mora da dođe do naših gledalca. Polemišite slobodno, jer ja znam da je ovde bilo... Ali hoću da kažem da u Rusiji su u ovom trenutku doneti zakoni da ako vi govorite o ovome što ja govorim, znači da postoji agresija Rusije na Ukrajinu, da vi kršite zakoni da se vodi neki postupak protiv vas, se možete završiti u zatvoru. Znači to sada, ako nije kršenje slobode izražavanja, ne znam šta jeste. Znači to je sad, ali to je sad nešto što postoji u zemlji koja može to da sprovede. Znači vi imate i tekako veliki procenat Rusa koji protestuju protiv rata. Znači o tome ja bih volio da govorimo. Znači to su to ljudi koji žive u toj Rusiji, koji stvarno se ne slažu sa politikom Putina. I ne treba, kada govorimo o Rusiji, to je jedna velika zemlja u kojoj imate različita mišljenja. Imate oni koji podržavaju rat i osvajanje susedne zemlje, imate one koji to ne podržavaju. Ali vam u redu... I to su slobode, a u tom sistemu vi imate kršenje slobode izražavanja da se ne dozvoljava da se govori o nekim činjenicama, o onome što se dešava u Ukrajini i vode se postupci, znate i sami, da se hapse ljudi u Rusiji. Sve što pričamo, idemo o teme. Dakle, pričali smo o Facebooku. Da li se u jednoj zemlji koja je u sukobu sa drugom zemljom donose ratni zakoni? Da, donose se. I to je potpuno normalno u svakom ratu. Tu nema nikakve dileme. Jer to je politika te države. To nema veze nikakve sa Facebookom. Mi ovde pričamo o tome da smo mi pustili u kuću zločinca koji sutra može da odluči da ubije drugog. Zašto je taj zločinac pogasio sve ruske medije koje toliko pod pritiskom Ukrajinaca, pa veoma je, mora sigurno biti veći pritisak Rusa, pa što nije popustio pritisima Rusa kojih ima 150 miliona, a Ukrajinaca 40, pa da onda kaže ajde da ubijamo Zelenskog ili nekog trećeg ili petog. Ne, on je popustio pod pritiskom 40 miliona Ukrajinaca, ali je zato pogasio 150 miliona Rusa. Dakle, ko je njemu dao pravo da opredeljuje i da određe? Tako znate i sami da u Rusiji podrška ovakvom osvajanju nije velika.
Nemojte da pričate šta je u Rusiji. Pa ne, stvarno. Toliko o tome nemate pojma. A dobro, ne radim za ruski medij, moguće da ne znam. Pa ne radite, naravno, i ne pratite. Ja 20 godina pratim što se dešava u Rusiji. Vi se bavite nekim drugim stvarima, ja vas neću u tom vašem poslu ni na koji način demontovati. U zaštiti ljudskih prava nemate... Ljudska prava, znači nemaju pravo Rusi na ljudska prava, a imaju pravo svi Rusi. Koji Rusi? Svi redom, svi 140 miliona, 150. Svi imaju pravo. Nemojte sve stavljati u isti koš. Znači ovde govorimo... Svi ljudi imaju ljudska prava, nemaju isti koš. Ovde govorimo o jednom, o Putinu, znači prvo za početak. Također čoveku koji ima sva prava kao i svi drugi. Biden koji govori treba, Putin je ratni zločinac, koji kaže Putin je ubica, on to može da govori. Što mene tiče, to treba sankcionisati. Dok se ne dokaže, bit će postupak pred sudom, pa će se takve stvari dokazati. A za ove druge neće biti postupak pred sudom. Ovi mogu da pozivaju na ubistvo. Ko su to neki babe, pa pobogu, starije ljudi, ko zna gde? A to piše tako. Na Facebooku su starije ljudi. Babe su inače vrlo agresivne u životu, idu ubijaju, a mladi ljudi sede i pišu ljubavna pisma. Ja se trudim da se ne mešam u vašu raspravu, ali nekako bih voljela da vidimo da li je važno da ovdje čujemo sve strane priče, da li je dozvoljeno bilo kome zabraniti slobodu izražavanja i da li je, s druge strane, dozvoljeno bilo kome da pozive na ubistvo bilo koga u 21. veku. Za mene je to neverovatno, zaista. Da li možemo se složimo svi, recimo, evo, kojim god hoćete redom, da osuđujemo, dakle, i ubijanje, pogotovo civila, sa koje god strane da dolazi. Bilo ono 99. što je NATO učinio nama, bilo ono što sada Rusija radi u Ukrajini, bilo ono što... Rusija ne radi to u Ukrajini. Bilo ono što... Ja se sa vama slažem, Marija. Bilo one koji su ubijali civile u Donbasu takođe. Dakle, sve to, možete li vi sve to da osudite? Znači, svako ubijanje civila, da... Govorimo o trenutku, znači mi smo ovde sedeli nekoliko dana pre tog sukoba, rekli ste da Rusija nikada neće napasti Ukrajinu, niti sa trupama, nikad ruska trupa neće biti u Ukrajini. Znači to sedeli smo vi i ja ovde. Ali da li je vama važno da svet zna i da su tamo, da su u Donbasu ginuli ti ljudi od 2014. godine, što je činjenica? Onda pričamo o nečemu što stvarno u međunarodnom pravu ne postoje, to je osveta. Znači mi govorimo o nečemu što zaista krši sve. Znači, onda vi nemate nikakvu mogućnost više zaštite, ni međunarodnog poretka, ni bilo čega što u ovom trenutku postoji. Tako da, ako želite da u potpunosti urušite međunarodni poredak, slobodno, znači, ali postoji u Ujedinjenim nacijama, zemlja u kojoj ja sedim, je glasala za dve rezolucije. Ugrožavanje teritorijalnog integriteta, govorimo i o deklaraciji o kojoj je glasano u UNESCO, znači, koja i tekako štiti manastire na Kosovu u ovom trenutku. Znači, to su sve stvari koje Srbija nije radila ni pod kakvim pritiskom, već je zaista izabrala jednu politiku i izabrala je jednu mogućnost da na jasan način kaže šta misli o agresiji i da se priključi ogromnom broju zemalja koje to čine. Znači, hvala Bogu, nismo ostali u manjini sa ovih 5-6 koje zaista kad stavite listu zemalja koje nisu podržali ove rezolucije, bilo bi, mene bi kao neko ko se bavi ljudskim pravima, bilo je tekako sramota i mislim da je to dobro i da je to neki prvi korak. A sada, koja je tu mogućnost? Mislim, vi sada govorite o, ne znam, osvajanju luka na Crnom moru, o nekim stvarima. Dajte samo da ljudima odgovorim, molim vas, pošto nemamo još mnogo vremena. Uopšte, pričali ste prošli put. Ja apsolutno podržavam da treba osuditi svako ubijanje civila. Jedan nevin čovek da pogine, to je strašno. Nažalost, u ovom sukobu poginulo jako mnogo nevinih ljudi, uglavnom od strane ukrajinskih zločinaca koji nose nacističke zastave i nisu potrebne uopšte fotomontaže da bi se to pokazalo, niti je na njihovim telima nacrtan kukasti krst slučajno. Apsolutno. Obična propaganda. Opet me prekidate. Moram pobogu. Znači, ne možete dozvoliti, znači, ne možete u javnom programu obmanjivati građana. Mogu, jer ja govorim istinu, a vi govorite što vam je neko... Ali možete da kažete... Da, izvolite. Pa nije, ali to... Kao što vi možete i... Ali ja govorim o nečemu što je utvrdio ogroman broj zemalja na ovom svetu. Ogroman broj zemalja je mnogo manji broj zemalja od onih koje to nisu. A nema dve istine, pobogu, Marija, jedna je samo istina. Znači, ne postoje dve istine. Znači, ona će biti utvrđena pred sudom i mislim da je to najznačajnije.
najznačajnije. Nije se desio sud. Zašto ste vi osudili pre suda? Što se tiče osvete, nije uopšte reč ni o kakvoj osveti. Reč je o zaustavljanju zločina koji su... Gledala sam juče jednu novinarku francusku koja je potpuno šokirala svog voditelja, javila se iz Ukrajine i oni su joj pitali kakva je situacija. Ona je pričala o tome, jer ona tamo je bila mnogo puta, snimala filmove, pričala šta se dešavalo od 2014. do ovog trenutka. Dakle, to se moralo zaustaviti. Voditelj je rekao, čekajte, čekajte, pa mi to nismo znali. Ona je napisala knjige o tome. Ljudi, mi nismo znali šta se sve, mislim, mi neki smo znali, u principu svet nije znao, šta se sve dešavalo u tom delu Ukrajine, kojoj je, recimo, Ukrajina čak i vodu zabranila, srušila je branu, prokopala neki prolaz, da ni voda njima ne stiže, ni struja. Oni su struju i vodu dobijali, ko zna kako, preko nekih drugih. Oni nisu mogli da zalivaju svoje njive. Da ne pričamo o deci koja su ginula, o muzeju Anđela koji postoji tamo. Dakle, nije nikakva osveta, nego zaustavljanje zločina koji su se vršili nad ruskim narodom. Da li je to strašno? Apsolutno je strašno. Ali nemojte donositi sud na osnovu pisanja bilo kojih. Govorite o fake newsu, da, ima jako mnogo. Sačekajte, sačekajte, pogledajte. Kad se sve ovo završi, znate kako, istina se ne može sakriti. Onaj narod koji tamo živi, on zna šta se znači. Ja se nadam jednog dana ovako pred kamerama dati ostavku i reći ja ovo više stvarno ne mogu da radim. Ja se tome nadam, tražim ljudskost u svakome, ko opravdava zločin, ko opravdava agresiju. Istina polako dopire čak i do zapadnog sveta. Svako ko opravdava agresiju za mene... Pa redom. Dakle, istina će se saznati, mi se možda možemo sresti ovde za neko vreme i pogledati u oči da vidimo ko je bio pravi. Znači, vi ste ovde rekli da Ukrajina, Rusija... Jesam rekla, nisam zaslužena. Pa nisam ja, ne odlučujem ja o ratu. Ne, nego niste mogli da verujete da bi se tako nešto desilo. Naravno da nisam mogla da... Naravno, svako normalan nije mogo da veruje da će neko da u 21. veku, 2022. uđe na neku teritoriju i krene da ubija ljude i da osvaja grad za grad. Izvinite, molim vas, mi nemamo te... A ne znam što vam ne jave kad već radim. Pa eto, vidite, kad već radim špijunske poslove. Nije špijunske, radite za ruske medije. A vama su već javili vaši. Znači, ja... Rekao sam vam. Da, ja pokušavam ovde da zaista nekako možemo da razgovaramo normalno, da svako kaže svoje mišljenje o ovoj temi vrlo osetljivoj. Mi smo bili žrtva propagande i dobro znamo kako to izgleda. Kada je bombardovan, na primjer, RTS, kada je to proglašeno za legitiman vojni cilj, ja bih voljela zaista da istina bude jedino merilo svega. Hvala vam mnogo na... I da građane ne obmanjujemo, stvarno nije... Propaganda je nešto drugo. Stvarno, treba govoriti o činjenicama, o ljudima koji sada stradaju dok ovde govorimo. I ne treba se nikad smijati tome. Ni podsmijati. A hoćete vi još? Ja sam za istinu, apsolutno. Nema ništa drugo, jer na kraju, kažem vam, možete lagati nekoga slagati jedno, možete dva put, treći put ne možete. Istina će se saznati kad tad, a to nije tako daleko. Vrlo brzo će se neke stvari morati razrešiti i mi ćemo vidjeti kako je to sve izgledalo. Hvala se vama. Istina će ispuniti. Svi se slažemo da je istina najvažnija. Eto, to, oko toga smo se složili. A ja mislim da treba da se složimo i oko toga da svako ima pravo na svoje mišljenje, svoj stav. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru.